Stop. Stop me! Smak. Ne misli cerit, nego bit. Gdje si dobro? Ajde. Ćemo zvat hiti. Ćemo hiti zvat. Ti dobro? Jel ti dobro? Pa kud gledaš, ej, pa jesi ti normalan, čovječe, kako možeš da se ljubi? A dobro, ali gospodin je brzo išao, mislim. Ba, stvarno je. Pa di brzo da je, daj. Pa di si ti gledao, s***a? Ti gane jako. Hoćemo hitnu zvati. Gurno si nogu, a nije gurno, će se baš tako gospodin spuštat, mislim. Sama ljudi i sve. A nije bio ispred njega nitko. Pa da, pa mislim, ne možete se voći sad tu 100 na 100. Ne, dobro, ajde, diži se, nije ti ništa, ajde, daj. Daj vama, ajde, nije ništa. Nikog nije bilo ispred, da sam gurno, nogu mi se dao tako. Snijemo stilnu kameru. To je. Nije ništa, zezamo. Svijera kamera. Pa dit, joj! Gdje je gure s nogu? Hoćemo hitnu zvati? Šta će? E, moja gospođa! Profesorica! A evo, malo se... Profesorica! Jesi dobro? Jesi dobro? Ma može, on je velik! Biće mu dobro, daj zove hitnu, zove hitnu da dođe! Nemam kuna na mobitel, imaš ti! Kamo je ove? Šta se dogodilo? I 9-4. Možeš prste micat. Bolje zove policiju da ga smijeste u Marić. Možeš prste micat. Pa gdje se metu u nogu? Stanite. Dobro, nije mu ništa. Kako mu nije? Šta nije mu ništa? A ništa, ajmo na hitu. Ajde na hitu, daj, odi u auto na kameru. Jazi. Ali čuli ste odgovo da upustite. Nula koja... Ne, nije stvarno, ne, ne, nije. Skinuje kamere. To svima nam zabavlja. Skinem u cipel, je li dobro? Sve u redu. Daj, zove, daj. A ništa, šta ćemo na hitnu? Drži. Ne znam, daj. Daj, ćemo hitnu do. Daj, to je svi. Idi po hitnu. Oj, bob. Kako si gurao nogu s čerba, ej? Oj, a šta nisam gurao? Joj. Dobro, ali auto je išao blizu. Šta sam? Hoćemo nazad. Nemoj, nemoj, konje me voli, joj. Da, ja ću nazad hitnu. Ajde, daj, zove. Možete ga vi prebaciti? Ajde, idemo. Molim vas, na medicinskom fakultetu, pogodila se nesrećam. Šta ćemo sad, ga mogu vi prebaciti? Ja mogu, nema problema, samo ne znam sama kako. Dobro, nećemo ništa. Šta ćemo u karavanu zagurati? Šta želi da u prtljažnik zagurava? Ajde, probajmo ga iza starta. Neka mu noga bude između sjedala prema naprijed. Aj, uprtljaži ćemo te staviti, dođi. Ajmo prvo tu pomoć. Aj, uprtljaži ćemo pomoć. Hoće doći prvo pomoć? Majmo ga uprtljaži. Da, doći prva pomoć, čekat ćemo prvo pomoć. Pa dajmo ga uprtljaži pa do dole, ajde, daj. Daj, pa mi odraži pa pomogni mu. Daj. A, jok. Joj. Pa nemaš ti ovu silu dignuti. E, dobro, gledajte, sad ćemo prekinuti. Da.
snimena kamera se zabavlja s nama. Ne smiješte se. Ne smiješte se. Evo tvoj mikrofon. Nemojte moj. Čerimo! Stisni, stisni zube, nemoj to tako. Ajmo brzo na noga! Ajde, zove hitnu, brzo će hitna doći ovdje nego što će mi doći. Brzo će hitna doći ovdje. A možete vi malo sporije ići? Letite po cesti. Dajte uprtljažnu što mi dajte uprtljažnu. Idi, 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 idi. Samo tvoj te pokaži. Samo te vadim. Mogu ćemo vidjeti, usjedava naprijed. Ja mislim da je bolje naprijed. Ne, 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 bolje. Noga. Nemoj po toj. Ajde, stiši malo, ti se nogi. Joj, joj. Mogu zdravo. Ja ću Dobre, ja sam znao kako ide. Ajde, ajde, ajde. Ajde, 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 upadaj ti mi. Ja sam sigurao, dobro. Ja sam. Ako ga niste vidjeli. Goljeno, ko treba. Goljeno. Da, čuj. Goljeno. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde, ajde. Ajde, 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 ajde. Ajde, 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 ajde. Ajde, ajmo svi, ajmo svi. Ajde, ajde, ajde. Pa šta ne paziš, kako mogu staviti? Ajde, idemo, ajmo, odi, daj u bunker pa idemo na hit. Ajde. Ajde, može u bunker. Jo. Ajde, noći. Kako sam ga pojelo? Bljeva. Ajde, nemam pojem. Pazi, pazi. Ne znam. Jo. Pa ne, ne, bolju. Jo. Stava preko noga. Niste gledali? Pa ne možete ga u bunker, čovječe. Jo. Biće mu dobro. Noga, noga. Ne možete u bunker. Ne, ne, joj, joj, sve jedno, di god, samo vozite negdje, joj, boli, boli. Jedan. Sa. Šta je bilo? Šta je bilo? Noga! Sunce. Ne, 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 nemoj odvezivati, nemoj odvezivati, nemoj dirati ništa, nemoj dirati ništa. Zovi hitnu, zovi hitnu. Zovi hitnu, hitnu zovi. Brži. Nemojte, jo, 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 jo
idemo dolje na ovaj hitno. Na hit. Ajde. Hoćemo u bunker. Samo sam pomalo sa mnogo, molim vas. Ajde. Ćemo negdje da ima mjesta. Kako se to stajali? Ne znam kako. Kad ne pazi. Napred ćemo ga staviti. Ili možda da zovemo hitno, možda bolje. Možda bolje hitno. Pustite me dole, pustite me dole, pustite me dole. Gdje te boli čeri? Čeri magić. Sunce. Pa kamo guraš te noge? Joj noga. Daj odi u auto da te odnosi. Čekaj, čekaj, polako, polako. Ili ćemo hitnu zvat, možda hitna dođe prije. Sad ti je slomljena. Čekaj, nemoj se micat, nemoj se micat. Pokaži, reci ti boli. Jel' ovdje, ovdje. Pa kako, s kojim je, s kojim, kako je? Sunce. Oj, maju. Ajde, ajde, idem. Skrena kamera. Biste na balu. Dojste na balu. Odlično. Svaka čast. Pa nemojte mi to raditi. Dobri ste, dobri ste. Svaka čast. Profesor, ruke su malo prljave. Koji glumac, a? Ovo je preplašio.